トトロトートトロトー、ヘイ、dobar dan svima, narode. Odošao je Lidlice u Lidl. Idemo do Lidla, evo te. Sad ćemo tamo malo vidjeti šta ima, ima svašta šarenog, idemo malo. Idemo vidjeti šta ima na snišenju. Morate gledati, piše akcija i ono veliko ovako crveno napisano i to kupujete. Ja se svojima dogovorim. Da, ja se svojima dogovorim, kod kuće će piše ono sale, u to gledaj. Nema što gledati ono gdje nema naljepnice. Njega što se smije. Jer ovo je sine kvalitetna roba, ovo znači napiše sale. Sale, e tu onda ideš sine, to se kupuje jer to je sad in, znači ako ima crveno onda in, znači da je moderno, a mi kupujemo samo što je moderno, razumijete? I sale. I ona, kako se ono kaže, ona salama, ona ovako gdje bude jednobojno ono crijevo, znači gdje ne piše ni koja je životinja kak treba, razumiješ, ono onako da bude ono, to je pravo. Ta je najbolja, nema puno psivanja, njoj ne ta reklama, jednostavno dobra je i to je to. Bok Ivana, kako si? Ej, mali moj lijepi, dobro jutro, tu. Šta si to vidio? Reću nešto, ja mama tu cackam. Ej, kak ste vas dvoje, šta ima kod vas? Super. Ste dobro, Mirko, kak si ti? Ožiče, ne margoj. Sopro zube, Miro, kak si zove? To ću prati, činoj sam pravo, što je zato. Deo malo izvodim show, šta će? Jesi ti opro zube? Jecam. Čuješ, što će prati kad će opet isprljati? Na nako ja malo, ono, naš, čisto ono da ljudi čuju koju pametno. Ja malo izvodim šovove. Pravo ti je pametna reći. Joj, tako. Ti obrte koliko jedeš, svaki 5 minuta prvo da, da. Joj, jučer koliko s Luka pojeo, treba s dvije kada. E, ti nisi jela, Luka. Ali oni dvoje što su došli, oni ne zaljubiti, će malo opet bez Luka. I dok ono, bar im kaže bez Luka, jel? Jel ne? Malo ne švalera. Pa dobro, ništa, puste ljude, nek žive. I moja Ivana nije tijela 5 godina jest Luka, sad se nadare, dođe puše u mene ko Čiro vlak. Šta ti ođeš? Ono, sad se ustabila, skontala je tu, je nema zabetonirana i more kako će. Utrafila. Sad ruka svega. Bijelog Luka. Ljubčastog. Pa dobro, ščevape. Svidio mamino dugme, a sine, pa čačkaš, jel? Jo, sad točno se radujem da uđemo na Lidl. Pa kad ono lijepo uđe. Da se razletimo. Da ono sve šareno, one čokolade, sve piše milh, joj jebote. Moram uzeti ovaj uskavu. Uskavu Ivana, znaš šta, gledaj one sale. Ne, one Lidl. Te su mi najdraže. No, pa najbolje, haha, joj, pa ti ima draga, nećemo sad. Sada vrkavaš, a ti uzmano. Ne, ono, zafrkavam se ja, Ivana, ja sam mrtavo zbiljan. Nema ono. One sa rižom, to za Božić uskrsi, to u rijetu. A ovako, nema, ovako. Ovi. Šta, Ivana, nemoj se sad pravi pred kamerom, znaš kako ide. Ovo uzme se ona mliječna, eventualno onaj nije oras već, šta ono, lješnjak. Bude, ali nije ono cijele, već onaj mljeveni, znate. Sjeckanje. Potek je. To ti da lakše, ono, stomak. Potek je to ovako nekad, a inače bude ona čista, ono. A meni čista najbolja. Najbolja, mamo, pa navikli. Znaš koju ja sam. Navikli. Navikli smo. Onu sa grožicama isto, onu ljubičastu. E sad, to je, ja nisam to je već delikat. Ja ne volim sa grožicom, ne volim nisam školu. Jel, meni nekako ova, ta ljubičasta od Lidla, nek baš mi ono... Inače, ja nisam ljubitelj, ali... Ja najbolje volim onu mliječnu, bez ničega. Jel? Kakav keks, ništa od toga. Dok recimo štrudlu sa jatkom, volim da ima grožicu. Jel? Kaži, ja kad jedem keks, jedem keks. Kad jedem mješaka, dam čkločku. Ugrizije, sine, ugrizije malo. Ode jedem, ono baš da je čkloda. Ugizi. Ti? Lopave moj, ugizije, majo, malo. Evo. Daj, svrka. Mogu je, ali ugrožicu... Dede, malo, zvrči. Ej, stoj! A džinđi, vidi taj tata pokaj. Vidio, opa. Ovo je sad za spavanje. Ajde, sine. Tambura, halo. Čega? Sunce bi glasi. Jel te? Ako je juče bilo, juče je ono friško jutro bilo. O, kad je ugrijalo posle. To, narukvicu maminu uzmi, joj. Moram kupiti još jedan ovaj. Hoćemo se slikat svi ispred Lidla sad kad dođemo. Može, a? Ajde. Iako bude još neko onako pod ljudi, rećemo, ajmo svi sad pored Lidla i ono dignite palac prst i recite. To majsore, to. Kako ona zvala Lidle, ona što je bila u onom reality pa zvala? Ne znam, nije. Kako nije? Uglavnom... Lidl? Ej, evo dijete, hoću Lidl, požurite! Šta ja radim? To je meni ne smeta, evo. Ovo što mali guci, bose.
Stigli smo. Evo, Lidl. Lidl, narode, Lidl. Niko nije mogao spati od radosti sinoć. Sad smo baš stigli malo da ono da se ovaj razveselimo. Zašto će te vreća ove? Čegaš mi reći? Super, šta fali, evo malo izvodimo šovove. Sad ćemo tu doći, kupit ćemo one salame i paštete i... I šta bi još mogli kupiti? Ma tamo onaj dvoslojni WC papir, ustanovio sam da dvoslojni vrši funkciju isto koji troslojni. Nema više potrebe troslojni, zaboravte. Dosta s tim pogusjalcima. Au! Ej, pa di si, mali direktore, vidi ti njega. Oko moje lijepo, to sine, sad idemo, znaš, ovo je vaša njemačka trgovina, sine. Njemačka, pa ti to sve znaš tu, kad dođeš odmah, ono, pozdrav na vaš, znaš. Evo ga, evo ljudi, vidite kak je ovo fino, sve Lidl ima, asfaltiran parking, gledaj ovo. Opa, rođo, nema da ti ugaziš u lokvu, moj baja, sve je to tehnika, sve je to smišljeno tako da valja. Nema tu sezance nikakve. Joj, da vidimo. Šta si to uzela, jel ima šta za fruštuk? Evo, Alberte, pogledaj ti za fruštuk. Evo, malo za fruštuka, ove malo pršute, malo kobasce i tako to. Malo. De. Daj da vidim, kako možeš. Što onda i sir tu, jel? Jel može Miro sir s ovom salamom? Može, kako ne mere. Samo je bitno kolače da stavimo gore, da se ne podrobi. Mirko, pošto je kava ovdje? 5.29. Po kili. 600 grama. Evo, 5 je nešto eura, 600 grama. XXL. Evo, ljudi. Onda šta smo još uzeli? Evo, Alberte, kupili smo tu lijepog kruha za dobro. U komšiluku smo pozajmili litru mlijeka pa smo kupili da vratimo. Moramo vratiti, ja. Tako to bude. Paradajza. Stavit ću pampers ovako. Šta je to sad jumbo box? Šta je to više kao pelina imaš? 100 komada, ali nije skupo. 9. 100 komada je skupo. 12.90. Pa to je dobra cijena. Evo, nešto sam si uzio ovako da mogu jest pred vama. I, vidi kavu ne moraš ne, na topću vreći. Ni kavu, ni mlijeko ne. No, ali doručak. Da, evo paradajz još u to. Vjetrovito danas, a? I to je to, ovo sve može ovako biti. Školače jedino na to. Na to, ali zakači dude. Šta ti mali kažeš? Šta te je briga? Ovo je uvati okolice, gledaj ovo što vozi. Vidite, ne pušta. Toliko jako drži. Gledaj, vidite. Pa dijete pametno. On toliko jako drži, njega sve interesuje. Smo kupili WC papira. Pa ima toga, nisam prvo. Toga nikad dosta, upamtite. Znate kakva je situacija, nikad dovoljno. To, gdje me recao, ste vi odmah u poješta se dočekali? No šta ćemo? No, ja sam sve pojel. Moje ono slatko sam da znate. Pa Albert jede to. Nije, ba jedem nekom kobascom, nije. Jel ja ne volim. Bome Mira pogleda. Mira nije, neće se graditi. Ja ne volim nisi. Gdje sam pripala za svoje meni, a? E tako govorim da moramo kolica staviti. E, Lutko, imamo jedan višak s hrenukom. Mogu bi ti to pojesti, a? Dobar. Ne mogu, leci djede jebemo misa. E, pa on ne pušta kolica. Vidi. Mali. Pa pusti to. E, on je uhvate za kolica i vozi. Ne. Vozaš ti, a? Vozim, vidi ovo je. Evo, da miš. Gledaj ovo je. Ovo su ovi. Je opasan, male. To je ono dugo. Ko? I to je to. I ovo su doručice svakoga. Daj kolica vama. Ovdje kolica u kepek. Ču pit vodice. Hoću sigurno, on uvijek hoće vodi. Šta ste i sad kupila za dorčak? Nešto od jabuke. Od jabuke? To je super. Nešto voli mali vodu pit. Vode popije dijete, to je čudo jedno.
Ne volim ništa što je smeso. Dobre ste. Neću da pustim. Neću da pustim, reći mama, što ću ti to puštat, to ja s time se igram. Mhm. A, gledaj, gledaj, gledaj. Aha, aha, aha. Ne, ti pojesti ovo. Evo, došli smo ispred Lidla, upravo... Kiša pada. Upravo doručak, obavljamo narode. Pola mi kapljica kiše na rame. Tučemo. Nekaj. Upravo se na auto. Nisko budžetni hrenovki ispred Lidla, pogledajte. Deutschland, kad se vrati, ima da mi napravite doček. Kako vas reklamiram po cijelom svijetu. Hvala lijepo. Hvala lijepo. O, Ivana, i ti pucaš. Tako, tako. Meni nije nešto, iskreno nije. Ne li meni. Ba, nije, baš. Ovo, ono je slatkisem. Slatkisem, je. Ne volim ja slatkisem. Mogu jes, ali da mi sad nešto toliko bajno i nije. Slatkisem. Wow, narode, evo. Sjeli smo tu da popijemo kavcu na brzinu. Noa nam je zaspao, nebo se ne oblačilo, ne znam ljudi šta je ovo. I sija sunce i kiša pada. Ja ne znam šta je, činim se narode, bit će kavcu na brzinu starek, niti bježi. Vam sunce, vam kiša. Ja ne znam narode šta je ovo. Mirko, kak si ti bila? Dobro, šta uvijek je dobro. Jel ide, ja? Ma uvijek ide. Ide. Dobro je kada ona ovako lagana krene padat. To je dobro. Ma nije sad slučajno, po koja kap, ali... A po koja kap? A nije to ništa, ali... Baš lijepo te razlagi kad koja kap, osjetiš. Joj. Ja ne znam šta je ovo narade. Evo vam, stalo su isto pun, svi sjede. Dobro, čemu sam ih svi dineci i oni... Čini se meni kak je ovo na oblačac biti trk. Biće, bježmo svi ljudi gdje nas noge nosi. Nema sezancije. Da li stignemo, Bože, im zapaliti? Pa stigneš, što pa, ne stigneš. Pa odmah zapališ, stičeš. Ja. Misliš? Pa odmah. Ti izvučeš ti nju za sekundu nju izvučeš. Hajde, ti takaješ. Jednu brzu, a? Nemoj se neća bi palit. Misliš? Nemoj. Nemoj osjeti jače i jače. Možda će Bože padat ako ti... Zapališ. Da li da ti možda odeš s malim prema šparu, a mi ćemo doći im ispušimo i... Pa hajde. A? Čekaj. Ma i ja. Aj pa ti s njima, evo i nas za sekundu. Taman dok mi jednu izvučemo. Ne treba... Waha. Ajmo jednu brzu, da ne bude da smo džaba došli. Dođi, ma nikad džaba ih nešto potroši. Veliš. Aha. Mm-hmm. I uvijek ti nešto treba. I ono što splaniraju, što nisu uvijek ti trebali. Ja, to ti je sve... Ne trebamo mi nešto puno u šparu, Mira. Trebamo vodu. Mać, nešto. Za kupatilo si rekla... Da, i šta sam ja još rekla? Nešto sam ja rekla, treba... A ima neke proizvode koje ne možeš baš naći u Lidlu, naš, neki sitnica, ono... I za prat kupatilo, još si ti nešto rekao, i voda, i to je to. Ništa više ne treba. Daj, danas ćemo ti pogledati ono što se ne diže prozor. Osigurači sam treba biti, on ima na 5 mjesta gdje osigurač. Činim se da na 5, ali pogledaj ćemo IT to. To ćemo, za nas ćemo sad IT s tim pozavati. Pivo si rekao. Mm-hmm. On ima na više mjesta osigurač. Pregorio je samo osigurač. Treba biti gdje baš taj osigurač. Evo je Mirko, pa vidit ćemo. Kontrol sad sve. Da, ima, pa pod kojim je brojem. Pogledat u kojem je i... I evo ga, stade, majka je, njegova poljubi mu, počelo je, po koja kapljica? Nije to ništa, pa tako su oni rekli ono. Oko podne malo. Posle oko tri. Može sre kave za kameru, a? Posle oko tri su rekli i najveće oko 11. Smo tebali, hvala. Što nam liježe, što nam liježe. Sinoć je bila, sam vidio da je u Zagreb opet bilo nebo, ne znam, nisam gledao nebo. Slovenija bilo, Italija, na sve strane roka, ljudi. A dok ne biš? Šta ti kažeš na ovo sve? Nismo nikad ljudi ovako bili na godišnjem, da ne možemo nigdje maknut, bojimo se. Ne smiješ? Mo ja mogu maket, sam što sam skint. Pa mogu ja maket ku doći? Možeš ti se maket, ali ti ne možeš mi ići nigdje, ako će kiša, ta, ti ne znaš šta će doći, oni javljaju nevrijeme. Ne smiješ. Aj, dobro je, nekada kod kuće proveo, šta ima veze, dobro je i to. Ma dobro, meni to ne smeta. Nije ni to problem. A
Ja sam došla, bar sam uživala u svojoj kući. Ja, aha, i to što meni kaže. Je to super, ja, super. Ja to tako gledam. To, ajde, ne drugčije ni bilo u toj svojoj kući. Ma meni je to super. Meni je to dobro. Šta će, Alkat? Samo kaj malo ljudi nezgodno, ako negdje krenete na put. Majku, mili, pa ja ne znam, jel vama može kamera ovo prenijeti, narode, šta je, koji je ovo pritisak u zraku, ej? Sad kiša, sad oblak. Sunce. O, par godišnjih doba se promijeni dok jedan kao popijete. Dobro se rekao. Rokne ovako, rokne nako. Ko u mješalci? Životam, ja ne znam. Samo se miješa. Ne znam više kako bi ovaj okrenuo. Nije normalno. Stvarno je ludnica. Jutara ću i danas auto u garažu. Moraš. Čisto ono jer ne znam. I danas i sutra moraš. I danas i sutra. Hoćeš ti odmah kad uđem iz trgovine? Neće odmah, moramo pogledati osigurač, gdje se nalazi taj osigurač od auta da možemo... Ja, ali ono, bit će, morat ćemo. A ti bi to sad ako ne bude padalo? Ako ne bude padalo, sad ćemo odmah pogledati gdje se nalazi na... I ako bude nevrijeme, ovdje bit će pospodne, ne ići sada. Da. Čisto sumljenac. Ali ja skužim da ćeš sad utaram za sekundu. Ono, čim to pogledamo... Ma da, i to što si rekao, nije to tebi problem, to je minut. A ako vidiš da počne onaj jak vjetar... Ne nalazi se taj, jer ima na više mjesta. Ima za akumulator tamo, ima za ovo, za klimu, za, znaš, ma, na više joj, mjesta. Ma joj, ima svašta. A ima na pet. Ma to je sve. Joj, narode, morat ćemo poći, da nas stvarno neće ovdje kiša na terasi. Hajmo. Odošmo, kup što imamo i... Vozimo se u lift, narode. Tata, ovdje lift ima sve. Oh, joj. Aj vi, ja ću zadnji da malo uživam, ajde. Ja ću zadnji, ajde. Joj. Oh. Idemo, narode, produkcija. Evo, malo smo kupili nečega. Noa nam je zaspo. Na kolicu sam i zaboravio. Moj Mirko. Ja sam lice zaboravio, minuti. Moj Mirko. Vode, moglo biti ladnja veze. Ja šta, vode uvijek polje imat viška, u kući već manjka. Ha? Čuj. Vode, ako fali, nije dobra. Karlovačka piva, najbolja piva. Što se mene tiče, ne mora snijed napraviti. Znam, ali ono ipak, šta ja znam. Ajde malo je makar možda osvježilo. Što je rekla Mirjana, mi se pripali da će nam kiša, međutim kiše bilo, nije ono par kapi, ali tokom dana kako će biti, ja nemam pojma. Nešto mi djeluje ko da će biti. Uglavnom narod, eto malo smo... Biće, rekli sam da će biti oko... I oblačno je. Bili smo malo u kupovini narode, malo smo se s vama našalili, malo smo se družili. I eto, ljudi moji, to ja, vam je pa to. Pa šta je te i tata vrace? Ne mene, tata se vrate. Ima kod kuće. Stan tamo onu malu trgovinicu pa ćemo kupiti. Da kupite odmah kutiju cijelu. Da, kupit ćemo, ono gdje bude nate, ono gdje piše 5 plus 1 gratis. Te su najslađe, ona što je gratis, ona se topi u ustima, narode. Misliš? Da, platite ona, te glupost. Vidimo se, narode, hvala vam na druženju, gledajte nas opet za par sati, svako dobro. Ćao. No, nam pajki, tu. Odešmo.